The Beatsy Boys, they coming home, they coming home, oh, they coming home. Don't be afraid, they coming home, they coming home, oh, they coming home. Ne javlja se pičkeptina. Ma komu jebe mate? Znači, brate, ovo je poslednji put da cimam jebenog pedera za taj fazon. Ma kažem ti, koga jebe bre? Ne seri da si još u tom punk fazonu. Jebote, 3 godine si na tome. Beži bre, mani, puši bre kurac, da viš šta ja imam za tebe kapiraš. Imam najnoviji jebeni Giogani style. Što znači da ga je tek izbacio, lično potpisao sveže je tekijski debatice. Tako da samo da pogledam ostalom, to sad, brate, nije ni bitno. Šta si uradio? Šta si zavadio kod tijela? Šta ne gledaš tako je? Brate, uvadio sam 3 reverska fazona, 2 metal i 6 narodnjaka. Narodnjaci idu kao alva. To moramo sranje još nabaviti. Taj fazon, brate, taj fazon, znao sam narodnjaci nikad neće da iznevere. Nego, pazi, brate, znači, sećaš se, brate, onog kineskog stila, razumeš, orijentalno sranje, sećaš se? Da. Brate, ta sranja su najveće kineskog govna, razumeš, standardan kineski krš. Ja sam kažem, brate, non stop ljudi trče na kineski bugle, kupuju katane, razumeš, da, ne možeš da veruješ, brate, onda tražiš gejše, čitaš knjige o gejšama, ne možeš da veruješ, brate. Pozdrav da mi ti piče oni standardni orijental, ne, nikako to, brate, nikako to. Znači, taj kineski fazon 3 ura, nikako, ako ti neko nudi, možemo, brate, jedino onen par komada što smo uzeli da testiramo, razumeš, ovo, ono, to je sve cool. Ma zajebi, ne gurajmo kitu u taj otrov. Kad smo već kod toga, valjao sam jedno country sranje nekom bosancu pijanu, matru, jede i matru. Ne vidi. Jedan samo, a bio je mrtav pijan. Inače ostalo ništa nisam valjao i ona vijetnamska, ona sranja, vojna muzika, ne ide nikako kod nas. Ne može to da prođe ovdje. Jao, taj country, brate, taj country, moramo pobaciti Motagonu u pičku matru. Jebi ga. Ali, brate, sad ćeš čuješ nešto, brate. Šta? Kaži drugička. Drugička. Zabavio se. Ne seri. Zabavio se. Ono. Zabavio se. To. Moraš izvodiš ovo. Ne mogu da se čudiš. Jebote. A? Jeli, a? To je to. Da. Nulti stil, batice. Nulti stil. S ovim idemo do vrha. S ovim idemo biti mnogo dalje od vrha, batice moje. Mnogo dalje od vrha, ne vidi. Brate, sad ću ja tebi da kažem ono, šta je vrh, razumeš? Brate, nulti stil, razumeš, ono, to znači zero stil, zero style, razumeš? Priča se, brate, da su to neki ruski naučnici nekad davno morali za vreme hladnog rata da naprave, nije ni bitno, brate, zajebano sranje, kapiraš? Znači, postoji priča da niko normalno ne izađe iz toga, kapiraš, brate, ostaješ, brate, zarobljen u notnom sistemu, a to su ti, brate, beskonačna polja, harmonije, različitih muzičkih pravaca, razumeš, ono, postaneš biljka za ostali svet, kapiraš? Znači, imaš ti tu, brate, piljare, imaš ti tu muriju, imaš ti ovaj sav svet koji mi sada poznajemo i prihvatamo, ali, brate, posle ovoga, za sve to ti si puko, razumeš? Brate, ovo sranje nikad nećemo da radimo, razumeš? Pa, dobro, nećemo. Okej, brate, okej. Do kurca. Jebem ti svetlo. Nisi platio ti struju? Nebitno. Slušaj, zajebi to, da mi porazgovaramo o prodaji. U zakon! Slušaj!
Dobar dan. Niz hodnik, treća vrata levo. Treća vrata levo! Da, niz hodnik, niz hodnik. Prijatno. Jebem ti mater. Ko je bio? Jebeno najživahnija baba koju sam vidio. Šta, živahnija od one od prošle nedelje? Brate, nije, ali sljedeći put ćemo da im kažemo da je jebeni starački dom zatvoren, brate. Moramo to uraditi. Pazi šta ti pričam. Šta misliš, da mi popijemo nešto? Ajde, jebi ga. Make the bicycle more clear. Clear more clear. Jungle, jungle. Marlin. Production company. Blackhawk International brand. Prelazim, brate, na funky stil. A možda idem s tom narodnjake, razumeš? Neću više se radim ovim punkom, brate. Više nisam u topa doma. To volim da čujem. A nego, babe, mrzim, razumeš? Više nećemo da ih puštamo ono da nam tu boliju, razumeš? Pa jedno je bre, sigurno, pa nećeš biti baba, ne seri, maličko, daj mi čaši. Okej. Prodaja, dečače. To volim da Prodaja. O tome nijednog momenta nismo razmišljali, reci mi, a? Nijednog momenta, a ovdje nam stoji jebeno najsavršenije delo tehnike. Drži, brate. Živjeli. Prodaja. Da ja pitamo naše stalne mušterije. Kemal Maurčić, pa i one. Treba im promjena stila. Treba im nulti stil. Veličko i Maličko Steel Trade. Dobar dan, gospodine. A šta vas konkretno zanima? Mogu, gospodine, dakle, da vam preporučim posljednji krik u svetu tripa, stila, fazona. To vam je, gospodine, country stil. Da, 3 € po komadu, gospodine. Nulti stil. Ali nije stvar uopšte u tome da ja vam mogu dati popust, gospodine, nemojte brinuti, na 5 i više komada. Znači uzimate. U red. Ne brinite ništa. Sve ćemo se dogovoriti za detalje. Važi. Nema problema. Važi, ne, dogovorili smo se za to, to nije nikakav problem, nemojte vi ništa brinete za to. Pa recimo, evo imamo još i funky trip, techno stil, hip hop zomba. A imamo i, pa posljednje, na primjer, Merima Njegomir za kinesko tržište, znate. Ali pazite, to je tek naručeno, tako da to će da stigne otprilike za, nemam pojma, 3, 4, 5 dana, tako. Da. Pa ne, ja mogu da vam A ja sam dečko uz podružnje skakivao za. Ja kažem. Šta je, jesi krenula? Stop, pauziraj. Valju bre, koji kurac.
Ne.